Beograda, s kim imam čast? Nikola Radunović. Radojlović. Radunović, Goran Dimitrijević, 92. O, Možda vas i gledao. pa ne znam, ne znate kako se prezivam, znači nisam dovoljno poznat još uvek, kako to nije... Očigledno, ja se sad izvinjavam, ali... Ne, ništa, evo ja odmah znam Goran Dimitrijević, to je... Da, svakako, evo ja Nastupate negde? nastupam u Bena Kibi u Beogradu, redovno dole u Savamali i to, pa sam baš zvao da pitam da li biste vi došli na moj nastup. Ja bih volao da samo ako imam vremena i priliku. Kada je to? Svakako, pa pazite, ja nastupam redovno, tako da ne bih sad izdvojio ni jedan poseban nastup, ali htio sam samo da vidim da li biste vi generalno došli, pošto znate ja sam početnik i slabo mi ljudi dole. Ja bih generalno došao, je to solo nastup ili je to grupno? Još uvek je grupno, pošto sam još uvek mali, kad budem porastao, bit će jednog dana i one man show, Bože zdravlje i tako. Dobro, a kojim danima je to? Pošto moje obaveze su prilično onako frenetične, moja meta, od koliko do koliko su ti nastupi? Ti nastupi su obično utorkom, četvrtkom i nedeljom od 8:30 uveče, pa eto, ako niste baš tada u vestima, onda svratite. Ja obično radim, meni sam u vestima kod traju to 9, dok ja dođem ovdje iz ovog mesta da sam mi to već pola 10. Dok ja dođem do Bena Kibe, posle ja jednako ima, ali nekog dana kad nisam na vestima, tad bih došao, ja već čuo. Drago mi je da ste generalno za, pa dobro, uklopit ćemo nekad neki termin. Važi, hvala, pa sreću se Nikola Radunović, kad budem došao, obratit ću vam se, da, sad ovom prilikom pričamo. Tako je, kažete mi samo još jednu stvar, da li znate da na radiju, mislim, 202 radi čovek koji ima isti glas kao vi? Ja sam vas više puta pomešao, ali shvatio sam da je nemoguće da ste i tamo i ovamo, pa sam onda u redu. Ali znam da recimo postoji lik koji je na RTS-u radio i radio neku emisiju koju zove Potrošač, gde su mene čak i moji rođaci zvali da piti da li sam to ja. To je vrlo isti čovek. Eto vidite, dobro, samo sam htio da pitam. Dobro, hvala vam puno na razgovoru i dođite na stand-up kad... Zdravo.